još uvek 24. 7. četvrtak. 20 do 12. Napuštamo uvalu. Ja sam tu opet sa ribe, nikad veče, a sad ću da vam I pokažem kakve su. E, ovo su moje ribe, 5 komada, 2 velike, 2 bugve I 1 špar. Sad idemo na Arki. Da, sad ćemo ići na severnu uvalu Arki. Sada je 11.10. Boro je bacio sidro na severnu uvalu na Arkiju. Izgleda malo divlje, kamen. U dnu je plaža. Kao šljunak, ali dosta prljava. A more zeleno. Thank you.